Preobraženje Gospodnje nije samo priča sa gore Tavor. To je trenutak kada čovjek prestane da živi iz ega i počne da živi iz Boga. Dok te vodi ego, misliš da moraš sve sam. Sam da planiraš, sam da obezbediš, sam da kontrolišeš, sam da nosiš život na svojim leđima. I tu počinje pakao. Jer priroda tako ne živi. Drvo ne paniči, reka ne računa, ptica ne pravi plan propasti. Sve u prirodi živi stanje jesam. Sve je vođeno i savršeno organizovano. Samo čovjek može da ispadne iz tog toka, jer je jedini sisar koji ima dar da razmišlja. A onda dođe prelom. Više ne znaš kako ćeš za struju, kuću i hranu. I baš tada puca laž da moraš sve sam. Tu se ne proverava znanje, tu se proverava vera. I zato je preobraženje potpuni preokret. Do juče te vodio ego. Od danas te vodi Bog. To ne znači da prestaješ da radiš, stvaraš, gradiš i posluješ. Naprotiv, radiš još jače, preciznije i čistije. Ali više ne upravlja mali uplašeni ja, nego nevidljivi mentor koji vidi širu sliku. Dođe posao, uradiš ga. Pošalješ ponudu, pustiš je. Ne razmišljaš o ishodu. Ne vučeš život za rukav. Polje radi svoje. I onda odjednom stigne odgovor. Prihvate ponudu, otvore se vrata, dođe čovjek, dođe ideja, dođe pravac. To je preobraženje. Kada više ne govoriš kako ću ja sve sam, nego Bože vodi me. Tada nestaje samoživost, nestaje pohlepa, nestaje laž da si odvojen. I čovjek prvi put postaje ono što je oduvek mogao da bude. Čist kanal, živo prisustvo i saradnik Boga u ovom svetu. Do juče si voleo dobro za sebe i svoje. Od tada voliš sve što postoji. U stanju jesam, ljubav prema celini je najviša inteligencija života.